Recording in progress, but we are in regress. That's the problem. Professor. No. Oh, imamo uzbudljive događaje sada u svetu, mada kako se zove, stvarnost ne postoji. Pa kako, za koga? Uzbudljive su. Ne postoji. Evo, pozivam gledaoce da se prijave na našu mailing listu i budući newsletter koji se zove Stvarnost ne postoji, a mogu da se prijave na infoteorijezavere.info. Znači, to je novi sajt gde je profesor Velja jedan od koautora ili da kažem urednika. Profesore, šta je obeležilo ove dane vaše? A kako bih rekao, Prigožin ili Putin? Ernst Muldashev, genofon čovečanstva, Lemurijanci, Atlantiđani u pećinama u Himalajima, kad ovi srede ovu sadašnju civilizaciju, onda nastupaju stare rase. Onda se oni aktiviraju. Tako da ja gledam, kako bih rekao, sa iščekivanjem da se ta dugma dispritiskaju, ta crvena dugma po svetu, i da krenemo u normalan život. Pa dokle će nuklearni kreteni da određuju šta će da se dešava? Pa ovaj svet je poludeo. E, profesore, rekli ste mi da teorije zavere u stvari objašnjavaju realnost. Jedino zavera. To sam naučio od Staljina. Staljin je zaveru uveo kao eksplikaciju istorijskih događaja u američku kinematografiju. I oni su tamo to priznali kao istoriografski čin. Znači, prvo u kinematografiju, pa u istoriografiju. Razumete? Hoću da kažem, to je takozvani četvrti zakon dijalektike istorijskog razvoja. Ali istorijski razvoj se događa isto kao naučna otkrića i industrijske revolucije. Jedan čovek nešto otkrije, pa ga svi slede. Ista stvar važi u istoriji, u politici. Jedan čovek prvo ima zaveru sa sobom, ima ideju, pa sa drugim, sa trećim, i konačno se to sprovede kao istorijski događaj. I u stvari, zavere je jedino objašnjenje istorije. Ne postoji neko drugo objašnjenje. Jer ne može narod, pazi, kaže narod, pa, na primer, ima 2 miliona ljudi. Šta, 2 miliona ljudi se dogovori, recimo, o nečemu i to onda sprovede od ponedeljka. Pa to je nemoguće. to je ludačka pretpostavka ovih koji se zalažu za demokratiju, ne želeći da vide da to ne postoji. Pa pazi, recimo, parlament, na primjer, uđemo mi u parlament i sad dolazi čovek koji priča nešto o vodovodu, drugi priča, na primjer, o čeličanama, treći o poljoprivredi, a ovi nesretnici koji za to glasaju, to jest ovi poslanici, oni pojma nemaju o tim stručnim stvarima. Pa kako glasaju? Kako uopšte, razumete? Znači, totalno već u samom parlamentu, u načinu na koji on radi, je zavera. Jer tri stručnjaka se zaveri i šta znaju oni nesretnici tamo koji glasaju, da li je to tačno ili nije. Nema načina da to prosudi. Razumeš šta hoću da kažem? Kažete, to je besmislena. Demokratija je potpuno besmislena. Kažete, svi lažu osim zaverenika. Zaverenici i ludaci, a to je vrlo blisko, ovi drugi ne mogu da lažu, ovi prvi nemaju razloga da lažu jer veruju u zaveru. Prema tome, vernici i ludaci, to je jedini cvet čovečanstva u smislu poštenja i iskrenosti. Ovi svi drugi imaju distancu. Pa ne, ludak nema distancu prema svom ludilu, zato je lud, razumeš? Zaverenik nema distancu prema zaveri, zato je uveren da će zavera pobediti. I naravno, pošto vera materializuje, vera je osnova svih stvari, a u ludilu je vera 100%, apsolutna, razumete? Isto kao kod zaverenika. Onda to u stvari jeste motor čovečanstva napred, odnosno ono što menja istoriju. Da li je Prigožin zaverenik? Nije. Prigožin je plaćenik, jedan potpuno svestan šta radi, on to radi kao posao. Evo iz kog razloga. Vi znate zašto se uopšte Wagner zove Wagner? Ajde, jer se to zna uopšte. Šta će u Rusiji Wagner? Bio je nadimak njegovog
ortaka s kojim je osnovao tu vojnu formaciju. Plaćenu. A ta je dobio nadimak, zašto? Zato što je radio za koga? Pa za CIA. A zašto je radio za CIA? Zato što, vidite, Richard Wagner, kao što znate, on je u Bajrajtu imao svoje pozorište u kom je izvodio scensku muziku, odnosno programsku muziku ili ti opere, ne znam, uvertira za Tannhäuser, pa Valkira, što je najviše voleo Hitler da sluša. Njegova snaja je povezala Hitlera sa Harryom Fordom u Americi, koji je pomagao Hitlera do 1944. Nisu ga mogli obuzdati, razumijem. On je bio totalno za Henry Ford, pa to je poznata stvar. Odatle ide to ime Wagner kao ideja u stvari zapadnog nacizma. Prema tome Wagnerovske jedinice u ruskoj vojsci, to je ta nacistička linija. Zato su oni i mogli da se tuku sa nacistima u Ukrajini koje vodi Jevrej. Vidite gde su te nelogičnosti. Znači mora da postoji dublja veza, dublji zajednički imenitelj, a to je Wagner. I za Zelenskog, i za Prigožina ovoga Wagnerijanca. Da je tu zavera. Nije to prosta zavera, to je u pitanju ezoterijska veza koja onda u jednom trenutku samo to ime počne kroz medije da se širi, ovamo se regrutuju ljudi, odjednom je to neka velika vojna jedinica, a to sve počinje od snaje Richarda Wagnera, o tome se radi, to je sve, znaš šta, što kaže ovaj Nušić, pogledaj ti to malo po ženskoj liniji, pusti vojsku i to, znaš, svi su vojnici sinovi, sinovi i ili su ovaj braća ili su supruzi. Pogledaj ti to po ženskoj liniji, to Wagnera i Prigožina i te gluposti. Oni sad idu na Moskvu nema šta da idu, već ovi u Kremlju dave Putina tamo, šta će s njim. Mislim, izraubovanje mora da ide. Znaš, Treba da vas pitam, šta se u stvari dešava, je to zavera protiv Putina? Pa nije samo protiv Putina, tri su stvari glavne. Prva stvar je da stane rat u Ukrajini koji postaje potpuno besmislen. Oni ratuju praktično pravoslavci protiv pravoslavaca, dva jevrejna, jedan brani naciste, a drugih navodno napada, pošto i Putin je po majci jevrej, nije samo Zelenski jevrej. A ustoje i ovaj ruski agent Zelenski. Tu besmislica jedna. E sada, naravno, scenaristi ruski, ovi duboki, postoji ta svetska vlada, gde u Uzbekistanu, u Gornjoj Buhari, odatle rade, oni rade i sa Sufima, rade sa Erdoganom, rade sa Severnom Afrikom. Nije to samo, da kažem, Ukrajina. Ukrajina tu najmanje bitna. Jer u stvari, rat između ruske vojske i ruske crkve je izmeštan u Ukrajinu. To je građanski rat koji već traje. Gde je Putin simbol tog građanskog rata, to je rekao sad na Riški. Ali on govori sve suprotno. Mislim, šef zagranične ruske obaveštajne službe, on kad kaže ne, ovo je građanski rat koji mora se spreči. Niko i ne pominje građanski rat. Znači, Putin će biti optužen za izazivanje građanskog rata. I to se već vidi. Mislim, ovi šefovi tih nesretnih službi, oni sve govore obrnuto da bi izazvali efekat. Aha, on meni to kaže, u stvari, nisam ja blesav. To je sve suprotno i na taj način šire pravu informaciju u kontrasmeru. Informisanjem u kontrasmeru, a ne direktno. Tako da, prošli put smo pričali o Ludvigu II. Bavarskom koji je napravio Bajrajt, u stvari bio veliki kralj. Dobio sam kritiku od supruge jednog Nemca koja je rekla pa nije trebalo da vređate nas Nemce, pa rekao vi niste Nemac. Pa kaže kad sam supruga onda dođem kao da sam ja malo Nemica. I dobro rekao šta je? Pa kaže rekli ste Schweinstein. Pa nije Schweinstein, nego je Schwanstein, a Schwanstein je Labudov dvorac, kamen, Labudov kamen, a ne svinski kamen, kako sam ja to preveo, da kažem, opijen, jeli, partizanskom ovaj, pričom moje porodice iz detinjstva. Dobro je, profesore. Evo, Putin... A se ja sad izvinjavam svima, u stvari, i svinjama što sam uporedio s Nemcima i Nemcima koje sam uporedio sa svinjama. Svima se izvinjao. Aha. Pa šta da radim? U ime svinja primjeno.
Pa da, u ime svinja. Jao, a čije DNK svinja je najbliži ljudsko? A to vrlo mala je razlika. To sada to nećemo, to će Terzin. Zato su Karađorđevići, zato su podigli dinastiju na tome. Pa Karađorđe, znaš kako je Karađorđe tero Turke? Tako što je stavljao svinske glave, ove veprove i to na štitove. I Turci, ono, katastrofa, znaš. Bežali jadni i da ih ne gađaju ničim, znaš. Dobro, da se vratimo Putinu. On je sad uveo vanredno stanje nešto i proglasio privatnu vojsku. Jadan, jadan je Putin, prijatelju. Slušaj, on je bio oženjen... Kako će da završi Putina kako Vučić? Idemo redom. Prvo, kako je završio Staljin? Tako što su ga otrovali lekari, je li tako? Tako je. A ko je bio kuvar kod Staljina? Putinov deda. Viš kako to sve se povezuje? Putinov rođeni deda je bio kapetan KGB-a i bio je kuvar kod Putina. To je ovako visoka dužnost. E, sad šta se dešava s Putinom? On se oženio ženom koja je bila mezzo-sopran, ali nije bila dovoljan kvalitet i nikako nije mogla da stigne do Boljšoj teatra, što je njen san. A u Rusiji, znaš šta, kultura je iznad politike i tamo ne može da, ne znam, Karleuša peva zato što je bliska sa, recimo, ne znam, Koštunicom, ajde. Nije bliska, ali kao da jeste, pošto je on u politici Karleuša u muzika. Leuša u muzici je put Koštunica u politici, razumeš? To je to. Da u Rusima džabe nis. Čekaj, a Vesić? Čekaj, Vesić je Šojgovac. On je gotov je i on, nema. On je u vezi sa ovom, on je se slikao sa ovom pevačicom, pevaljkom. Sa Šojgom. Sa Šojgom, da. Pa sa kim se slikao naš Kusturica, sa Šojgom? Pazi, Šojgu regrutuje Kusturicu da zabavlja ruske trupe pred sam ulaz Rusa u Ukrajinu. On ga kao postavlja, kao direktor vojnog pozorišta. I Kusturica jadan, šta da radi, lomi nogu. Lomi čovek nogu namerno ispred kuće, samo da ne bi morao da ide tamo da izigrava, da kažem, dvorsku budalu pred Prigožinovim pijanim vojnicima. Razumeš, to strašno, bre, šta se kod nas dešava. To je očim harašo, nije harašo, nego obrnuto, ono, loše, loše. Ploha, senjor. I pazi ovako, i sad ona sirota Putinova žena, šta će? Ona već počinje lagano da pada u depresiju. Ide život, lagano mladost prolazi, glas naravno se, da kažem, također pogoršava na kraju i ona počne da pije. Bila je teški alkoholičar, bila je jedna restoran Slon. To je restoran tajlandske kraljevske kuhinje koji je bio direktno preko puta američke ambasade u Moskvi i koje je vodila jedna naša, koja lično znam, jedna naša gospođa, koja je inače engleski agent, ali rusko odelenje, to sa druga priča. I postavljena tu da kontroliše odnose. Samo da pitam, se vi ne brinete da će neko da se uvredi, što ne postoji javna ličnost koju niste čak i u lice rekli za koju službu radite? Čekaj, prijatelju, pa da Marija Posno... Pa raditi, biti agent, zar to nije... Pa evo sad sam, slušaj, sad sam vidio, bio sam na Informeru, ovom Informer TV. Uj, to je da vas pitam, da jutro... Ma čekaj da ti kamar. Čekaj da ja kažem... Ma nemoj da ugasim se. Jutro ste bili na Pinku i na Informeru. Jesam, pa, i na Informeru... Pa da opere od toga? Na Informeru sretnem ovoga Džona Bosnića i čestitam pred svima. Rekao, tu je State Department. On je službenik čovjek State Departmenta, izigrava četnika, što u životu nije bio, jedva govori srpski, to mu je bio otac pa je pobegao u Kanadu. Mislim, Zbignjev Bžežinski, koji je drug njegovog oca, slučajno su spavali u istoj izbegličkoj sobi svojevremeno, kad je Zbignjev Bžežinski postao visoki funkcioner, i u jednom trenutku otac ovoga Bosnića pita, pa slušaj, imaš li neku vezu, si mi je završio to i to škole visoke, da li bi mogao da ga zaposliš? Kako da ne? Zaposli ga u Japanu kao službenika State Department. A on je sad ovde na novoj dužnosti na Balkanu. Eto, da ne dužim dalje nje. Tako ja to svakom kažem ko je. Kad sam vidio Lučića, rekao kako ide CIA Cepter, CCC, ništa, oni svi, vidi,
Kad kažeš Jamesu Bondu, ti si bre James Bond špijun engleski, on se ispravi čovjek, kaže jeste, jesam naravno, jer to je čast. A naši jadni, pošto ne rade za kraljicu, niti za srpskog kralja, čak ni za predsjednika Vučića, nego direktno za sitne pare protiv svog naroda, njima je to teško kad im se kaže ko su i šta su. A baš mene briga, oni ne kažu šta ja radim. Za mene su rekli da sam satanista, ja kažem, slušaj, ja sam satana, bre, nemo da vređaš me, kakav satanista, to su ovi niški demoni. I tako, prijatelju, situacija se komplikuje. E, da završim. I sad ona sirota, ova Putinova žena prva, ona dođe tako u taj restoran i tu, Boga mi zna šta radi. Tu sedne sa obezbeđenjem, sama je sedela za stolom obično i pije dok ne padne. I onda obezbeđenje je odnese. I sad šta će Putin, tu ga razumem, on je morao da je smesti u manastir. E sad, odgovaram na pitanje kako će Putin da završi. Pa i on ide u manastir. Pa neće. Pa ne, zato što on je, pa čoveče, on uvek ide za svaki praznik u crku. Znaš koja je njegova glavna ova ikona? Mleko pitateljica. Panagija, Bogorodica koja doji Hrista. Original te ikone je kod oca Nikodima na Hilandaru, a kod Putina je kopija u spavaćoj sobi. Zato znam, jer ja sam u vezi sa mlekopitateljicom i ona mi javi onda, o, ide Putin, ne ide, šta se dešava. Gore i za kaša hronike vam javljaju, ne? Pa sve gore piše. Ne, ljudi ne znam, ljudi mi se treba knjige čitati, gledati elektronske medije, ne znam šta, ma kakvi. Tu ima mnogo i pogrešnih stvari, a gore ima samo proročanstvo koje je tačno, jer to su matematički zakoni koji proizvode stvarnost. I ako učitaš matematički zakon, ne možeš da pogrešiš. Kako to funkcionira? Rekli ste mi da se ni za što ne pripremate, da govorite ono što ne. Je u trenutku. Kao da drugi neko govori. A ne, ako se pripremim, zabrljaću nešto. Znaš. Jer ja se pripremim na osnovu nekih podataka. Na osnovu čega bi se pripremao? Na osnovu nečeg što čitam. Pa šta ako me laži? Kako pamtite tolike podatke, enciklopedija vas zovu tamo na internetu? Ma ne pamtim, memorija ne postoji u mozgu, to je još Tesla rekao. Da memorija uopšte, jer pazite, vi kad recimo memorišete neki podatak, on ne može da se nađe tu, ni fiziološki, ni kvantno, ni na koji način se ne beleži podatak u mozgu. Nego se tu radi o rezonanci, tako da istom reakcijom odgovorite na isti stimulus iz okruženja i na taj način imate utisak da ste se nečega setili. Tako da memorija postoji u kaša hronici, a mi samo komuniciramo s njom, čovječe. Pa to je kao kad biste rekli, u mom radiju sedi filharmonijski orkestar i svira. Pa ne, čak ne sedi ni u Radio Beogradu, odakle se emituje. Razumeš, ta muzika, nego je ko zna gde je u stvari, pa čak je nema ni u filharmoniji, nego u Akaša hronici radi se o etarskim matematičkim zakonitostima koji su ništa drugo nego vibracija muzike. I ta vibracija muzike na kraju dođe u vaš radio, pa svega toga u vašem radiju nema, tako nema ni u mozgu. Znači, običan čovek može nekako da se spoji sa tim ko nema to iskustvo. A ne, običan čovek, problem običnog čoveka što je on čulno okrenut prema spolja i to ga blokira. Kad se okrenete prema unutra, pa to su nacisti, brate, znali. Oni su govorili o crnom suncu koje osvetljava dušu iznutra. A ja očima vidim mali deo opsega elektromagnetskog spektra. I tu stvari vidim promil sveta kako izgleda. Sve ovo drugo, sve ovi drugi talasi, sve druge vibracije su mi nevidljivi. Ne vidim te talase, ne vidim sveta. Ali crno sunce vidi, ono greje dušu. A, to je to. Pa šta mislite, zašto su recimo nacisti, evo, uzmemo na primer SS-ovce, one mlade ljude, zašto su oni fanatično do kraja branili to što niko normalno ne bi branio, a to je Berlin, ludog Hitlera i nacističku ideju, pa isključivo zbog dejstva crnog sunca. To je bila investitura. Kad on njega uvede u vibraciju crnog sunca, ne mora više njemu ni da naređuje ništa. On ide, čovek, do Moskve, samo što ga ubiju pre toga. Te si sada Wagnerovci, jel su Wagnerovci ogrejani crnim suncem ili zelenim dolarom?
E, dobro ste rekli, zelenim dolarom, nažalost. Znate kako? Kažem, snaha Wagnera, po tome su Wagnerovi, Wagnerijanci. Vidi ovako, ovaj Bujošević i ovaj RTS, to je MI6, do direktno, to još od Vukosa i šta znaš iz Titovih vremena, uvek je engleska obaveštajna služba držala informativni program državni, to je radio, televizija, Beograd, Srbija, sad Boga mi, Srbija manje više, Beograd će biti na kraju. E sad, oni su 14. juna, to je bilo koliko pre dana, su na RTS-u 3, znači na kanalu 3, objavili, pustili jedan američki dokumentarni film o Wagneru. Sumete šta vam govorim, znači već engleska služba je već znala, pošto Putin je Engles, pa gde je princ Charles stalno ide tamo po Hilandaru, mota se po Svetoj gori, a kod oca Nikodima je Putinova ova ikona, pa spojite to. Putin je engleska linija, mislim ta KG belska, to je ista ona linija crkve, engleska, koja je likvidirala Raspućina, to je ta jedna vrlo čvrsta, vrlo jaka, vrlo duboka linija. Međutim, sad ide smena. Sad umesto KGB-a dolazi GRU, dolaze masoni, teozofi, transnacionalno, transgranično, svetska revolucija, teslijanska država, globalni sistem, naučna duhovnost, to sad ide. Ode Putin u manastir, to ste počeli. Ode Putin u manastir, pa tu je i red da okaje grehe. Grešan je Baćuška, grešan, zna on to dole. Što djelat, što kaže Černiševski? Šta je greh Putina najveći? Što je Putin? Pa to je osnovno. Tu ulogu. Njegov najveći greh jeste u stvari njegova karmička uloga. To je problem. Pazi, šta kaže, greh je nekog čoveka što je ubio troje ljudi. Pa on je ubica, ne može on. Ubica ubija. Razumeš? Tako ne mogu ja ubici da kao greh pripišem ubijanje. Ne, on je to. Prosto on je to. Kao što bi recimo ženki komarca ja u greh pripisao to što ide i bode i siše krv. Pa to je priroda. Priroda, o tome se radi. Znači, ne radi se tu ni o kakvom grehu, nego se radi o ispunjavanju u stvari jedne prirodne slepe volje, što bi rekao Schopenhauer u svom delu Svet kao volja i predstava. On bi rekao to, da postoji jedna slepa volja koju mi moramo da ispunjavamo i Putin je deo te slepe volje, ali sada je iz domena volje prešao u domene nevolje i sad Boga mi lagano bira manastir. Pa šta će, nemamo drugi. To je Indusi, to, tako bi Indusi rekli. Pazite, pa ja, prošli put smo pričali ko je u stvari preuzeo Englesku, a Indija. Sad preuzimaju i finansijski sistem. Sve je gotovo. Ceo zapad u stvari preuzimaju pre svega Indus. Oni će biti onaj gornji deo stručnjaka, onaj krovni deo stručnjaka, a ispod toga naravno idu sve ove moguće azijske varijante. Budizam, hinduizam, Hare Krishna, Sufi, mazdaisti. Vi ste pre nekoliko meseci ste vi predvideli odlazak Putina. I nekako se to vaše proročanstvo kao da se sada ostvaruje. Da li sad počele su da se pričaju priče ne samo na zapadu, nego i na istoku o odlasku Putina? U ova dva dana se sve desilo. A mora da ode zato što je tu gde je. Razumeš? Predsednik je dotle predsednik dok je predsednik. Dođe moment kad on to više nije. Prema tome, ako je neko predsednik, sasvim sigurno proročanstvo je da on to neće biti jednog dana. Ja tu ne mogu da pogrešim. Kako je moguće da ga jedan Prigožin ili kako se zove, jedan trgovac, jedan biznismen, jedan, kako bi rekao... Pa nije to, Nenade, sad ajde ozbiljno, nije on Prigožin. On je, pazite, ko vlada Rusijom u svetskim razmerama? Vladaju Rusi iz Amerike. To je ceo štos. Rusi koji imaju još od 19. veka zajednički ezoterijski centar u američkoj vojsci. Trump je njihov izum. To, rusko-američkog centra. Da oni platili Prigožin? Da oni plaćaju? Šta je problem plaća? Ne, pa Prigožin je duplo plaća. Prvo je plaća za to da se bori
protiv Ukrajine, a sad je plaćan za to da se bori protiv Putina. On čovjek profesionalac, plati. Onako treba borit će se i protiv Vučića, ali nemamo mi te pare. To je problem. Nemamo pare da ga platimo. Mislim, ne ja, nego ovi što šetaju danas. Vi bi možda imali. Vi bi, profesore, možda imali. Za to ja bi, pa dobro. Pa ne, zato što ja ne zarađujem pare radom, nego svešću, crvenim mišljenjem, svešću, samo pomoću svesti. Ne, sa šala na stranu, ali ovaj, Rusija mora da ide dalje jedan korak. Pa ceo svet gleda u nju. Uvek ide ruska akcija, pa svetska reakcija. Znači, reakcija na ovaj puč, tri su osnovna razloga puča i tri su cilja. Prvi je prestanak rata u Ukrajini, smena Putina, znači dole KGB, gore vojska. I treći je da će Rusi zbog zauzetosti svojim problemima unutrašnjim biti nemoćni da pomognu isterivanju naših 40.000 ljudi sa severa Kosova, iz Kosovske Mitrovice. To je treći cilj, da kažem, ovog puča. Puč ima uvek ciljeve, pa niko ne kreće u puč bez veze. I pazi ovo. Razlog zašto Rusi javno u stvari podržavaju Srbe, a onda naprave kod sebe nešto, pa onda ne mogu, jako nas vole, ali to nisu moćni da nam pomognu, nisu u moći, a inače nas strašno vole, ali rade preko Aljbina Kurtija i preko Albanaca. Tako da oni sada u ovoj fazi dobiju Albance, dobiju čisto Kosovo, a onda u sledećoj fazi će da uključe svoj operativni centar da dobiju i Srbiju, jer znači da postave svoju vladu. Anu Brnabić nije postavila Rusija, nego postavio je ruski agent Tony Blair. On je ruski agent. E, i on je taj koji je poverenik svetske vlade za Srbiju. To je njegov predlog. I svi ovi kadrovi, pa vidite na šta liče. Dobar je ovaj ministar policije koji kaže da Nemačka krije ubicu Olivera Ivanovića. Neće da, se zgrabili. Da. Pa to je budalašnja, pa dobro čekaj, pa traži ga. A gde je taj akt da je on traže? Znaš da si, pa traži ga onda. De. Mislim, smešno. Potpuno, ali dobro. S obzirom da je ovde ostalo, jer pazi, Vučić više ne komanduje armijom. Ne znam da li to odnoćas. Ne komanduje on armijom, nego komanduje Mojsilović, koji je podređen NATO paktu. Jer naša vojska je južno krilo NATO-a. Tako da je južno krilo NATO-a ide navodno da spase Srbe na sever Kosova, u Kosovsku Mitrovicu, u dome NATO-a, znači NATO ulazi u NATO zonu, nikakav problem nemamo mi s NATO-om oko toga da naša vojska tamo uđe. Evo ima sad zajednička vežba sa NATO-om, u ovom trenutku. I to ljudi ništa ne vide, to toliko sve očigledno, mi sve piše, brate. I šta će da se desi? Desiće se raznorazne džabu i onda će ovi naši nesrećnici da dođu ovde. Pa šta će? Neće da ostave decu. Šta da rade s njima? Šta da deca idu u albanske škole, da budalaše bolje da uče engleski i francuski i ruski, bilo koji drugi jezik, i da idu u normalne škole. Hoću to da kažem. Prema tome, jasno je da je u stvari to jedan od vrlo ozbiljnih ciljeva ovog puča u Rusiji. Niko to ne pominje osim mene, zato što ljudi ne kapiraju šta znači da je Jeljcin pijan u trenutku kad se bombarduje Jugoslavije. E, to isto ovo. Putin je pod pučom, ne može ništa. E, gospodo, završavajte posao na severu Kosova. I to tako ide već ne znam koji put. E, nećete valjda da kažete, profesore, da se sve ovo u Rusiji dešava zbog Kosova? Ne samo zbog Kosova, nego su oni povezali to sve. To je jedan od vrlo bitnih ciljeva. Onda dobije ceo Balkan, šta vam je? A Rusi dobijaju prako... Šta je sudbina Ukrajine? Evo, sad su došli skoro do reke, do Dnjepra, ja? Sad se bore tu... Da... E sad, pazi ovako. Šta će biti ako sada se smeni Putin? Šta će biti sa tim ratom koji će da prestane? Šta će biti sa... Čekaj, pa bit će puč u Ukrajini. Oni tamo mora da se... Pa isto što i u Rusiji mora da bude i u Ukrajini. Pazi, tu će ide ovako. Zelenski je ruski agent. Znači, Jevrejin koji brani naciste, zašto? Je li poludeo ili su poludeli njegovi Jevreji, ili su poludeli nacisti da imaju Jevreja za šefa? Ko je tu poludeo, pitam ja. Pa nije niko poludeo, nego je sve to deo iste predstave, to su sve glumci u jednom pozorištu. E, sad Zelenski više ne valja.
ne valja Putin, ali ne valja ni njegov sparing partner u ratu. Prema tome i to ode i tu će da bude puč. Tu će da bude puč da se potpuni raspad Ukrajine sledi, onda će Poljaci da kažu pa dajte mi da uzmemo jedan deo Ukrajine i tako dalje. Ide likvidacija Ukrajine kao zemlje, odmah sad posle. To je sledeće. Čim da kažem se ovo sredi na taj način što će ovaj Putin da ode i doći će Rogozin. Zna se čak i ko će doći u Rusiju. Sve se to zna unapred, nema tu nikakvih komentara. Kažite nam ko je Rogozin. Pa Rogozin je bio šef rusko-kosmičkog programa i kosmičkih snaga i tako dalje. Onda ga je Putin smenio jer su nagovorili Putina da ga smeni, da napravi tenziju, da onda ovaj možda se vrati, razumeš? Ako ga ovaj nije smenio, kad smene Putina, smenili bi Rogozina. E, da se to ne bi desilo, onda pripremaju glumca unapred. Pa to je dramska radnja, čoveče, mislim, kako i u pozorištu isto sve funkcionira. Znači, Rogozin smenjen, malo i zaboravljen, atentat bio na njega, atentat, znači, ozbiljno je smenjen, nije to nikakva igra, to treba tako da se shvati. E, sad, normalno, u tom među periodu će doći Rogozija. Inače, zna se ko vodi ceo puči, celu stvar vodi ovaj Leonid Ivašov. Vodi šef, u stvari, bivši šef generalštaba, a sadašnji, to je predsednik udruženja ratnih veterana Ruske federacije. E, on to sve vodi, on je dovoljno pametan da to radi. Pazi, on je fenomenalan logističar. On je čovjek koji je sproveo onu jedinicu iz Sarajeva na Prištinski aerodrom, a da niko nije bio u stanju da shvati da se to dešava. Onda kad je došao na Kosovo, znate ko je ušao na Kosovo? Pa mislim, nije Elvis Presley, nego Michael Jackson. On je ušao na Kosovo, razumiješ? I kaže, pa tako se zvao general Siroti. A posle, kad je otišao u penziju ovaj general Michael Jackson, onda kad su bile ove lude krave u Engleskoj, oni su spalili 1,5 milijuna krava. A on je već bio u penziji, ali zato što je veliki logističar, onda su ga vratili u aktivnu službu da spaljuje krave. Eto, tako je završio osvajač Kosova. Ali dobro, spaljujući lude krave. Neka. Sve to radi karma. I ovaj, on je onda je Wesley Clark, koji je malo, mislim, prigluk, ali on je, ipak Englez je malo iznad, a Amerikanac je malo tuplji. I ovaj, Wesley Clark, halo, ovde je šef NATO-a, general Destave, zaustavite ruske tenkove. A Michael Jackson kaže, pa neću ja da budem taj koji će da počne treći svetski rat. Ispusti mu slušati. Direktno mu spusti slušajući i pusti ruske tenkove, oni dođu tamo, tralala, nešto kao eto. A to su uradili samo, to je samo jedna mali znak za srpske rusofilske ludake da su Rusi sa njima u dubini duše. A posle je došao isti ovaj Putin i sklonio sve te, imate to na internetu, Putin postrojava ruske trupe 2003. mislim, ili druge, 2002. još. On je došao i sklonio poslednjeg Rusa iz Prištine. Eto, tako oni štite srpski interes tamo. I to je to. Tako da, to su sve, mislim, lepe priče, ko ume da vidi celu tu stvar. Ono što je ovde interesantno, vidite, ovi recimo, ova šetnja, jedna šetnja, druga šetnja, danas je osma šetnja, tu zapad u stvari sada priprema ruski kontraudar, ruski puč u Srbiji. Mislim, puč, to i nije pravi puč, zato što po Malteškom memorandumu Rusi ovde postavljaju vladu i duže ekonomiju. Amerikanci rade sa vojskom. I evo NATO danas, sad, dok pričamo, radi sa srpskom vojskom. A da, sad imaju zajedničke vežbe na jugu Srbije. I sad, ceo što si u tome da na ovi protesti u stvari su zapadna priprema malo naroda se utrenira da šeta, da se napravi statistika, to se zove anketa, studija slučaja u političkoj sociologiji, i
on jednostavno i sad kad krene ruski kontraudar, tu ćete imati 100.000 ljudi za 24 sata. Tako da ovde Zapad u Srbiji priprema smenu kompletne svoje sobstvene vlade, jer nema pravo na nju po Malteškom memorandumu i pravo Rusi. Ali Rusi vole da rade preko posrednika i pošto vole da rade preko posrednika, oni kažu, voila, dragi prijatelji, ajte vi uradite tu to za nas, a mi ćemo onda nešto, ako treba, prvo šta radi sa Zapad? On zapravo vraća dug Rusima koji su razbili Jugoslaviju. Ko je razbio Jugoslaviju? SFRJ. Razbili su generali INA, su listom bili komunisti i to ubeđeni, i oni su razbili celu tu INA vojnu strukturu. E i ko je jedina, da kažem, ajde i Bosna je pod NATO, zato što tamo NATO trupe. Znači jedino mala bedna Srbija nije eto, nego je samo pridružena članica NATO-a, a nije puna članica NATO-a, i sad tu moraju Zapada vrati Rusima taj dug. Inače, za Srbiju je predviđena nesvrstanost, nije predviđen ni NATO, ni Evropska unija, ne, nego indijska varijanta, Indija, ali to naši suviše, to apstraktno za naše ove nacionaliste, i malo su oni i glupi, naš među nama bude rečeno. Glupi, nemaju osjećaj kulture. Neću nikom da kažem, ja neću da kažem, među nama neko... Da, ne, to će među nama, to samo ne idemo mi dalje tu. Među nama, profesore, ajde još jedna vest interesantna. Edi Rama prekinuo diplomatske odnose i sve odnose sa Srbijom dok se ne puste tri policajca. Nije prekinuo, nego sveo na nulu. Ne, zašto je rekao? Nisam prekinuo, odnosno nego sam ih sveo na nulu. Pa seza se je. Anulirao. Šta to znači za Kosovo? Oni sada u stvari zastupaju Kosovo, oni su Kosovo, jel? Pa kažem, ne, pa oni moraju da se ujedine s Kosovo. Jer to je onda ruska sila. Ko će biti glavna? Pazi, Srbi nemaju ni vojsku, ni Srbi su propali. Ovi drugi nema niko vojsku. Kakva je to makedonska vojska ili crnogorska, mislim. Ima 5 Đetića koji očekuju veliku platu u misijama Ujedinjenih nacija. Drugo i ne interesuje ništa. Oni su samo oficiri. Crna Gora, znate to? Crna Gora nema vojsku, samo oficire. E, prema tome, ko će biti udarna pesa? Znači, visokomoralna vojska, koju su Rusi tajno podržavali preko Kurtija i preko raznih marksista, uspeli da im izbore ne samo nezavisnost, nego i ujedinjenje Albanije i Kosova, to će biti udarna pesnica. I šta je to? Torpedo za Evropu, čovječe, od ozdo samo duf, ako nešto Evropa bude slučajno pokušala. Međutim, neće. Evropa je gotova. Pazi, jedina evropska nuklearna sila je Francuska. Sad se to obrađuje da se preda to oružje Marije Kiri, sve do zadnjeg grama radijuma Marije i Pjera Kirija da se preda. Englezi, oni nemaju engleske atomske bombe, nego američke. Onima se da samo to, oni ne proizvode to. I tako. Tako da šta da vam kažem? Idemo na teslijansku varijantu. Da je Prigužin prihvatio da stane, da ne ide dalje. Sa Lukašenkom je prihvatio, evo sad izlazi baš vez dok mi pričamo. Pa da, pa gde će dalje, pa šta će? Pa da, pa gde ide dalje, to će se završi u hodnicima Kremlja, pa ne. Pa čekaj, nije to baš dobar Rima, sada ne znam, Sula ulazi, upada, generali upadaju u Rim i onda preuzio. Znači sad će neki pregovori, šta će sada bude? Pa ne, sad se čeka puč u Kremlju, to se čeka. Razumem, sad će da zamene, pa sad će to da traje par dana. E, ništa, samo će da dođe drugi čovek. Pa kako je došao Putin na vlast? E, se to seća neko. Tako što ga je Jelčin doveo 2000-te na televiziju u trenutku kad je trebalo da se obrati narodu i da čestita novu godinu. On je rekao, evo, on će, kaže, biti novi predsednik. On će da čestita. Pa da, on će da čestita. I na kraju šta je rekao Jelčin, kaže, prašćajte menja, praštajte koveli. Bio sam pijen. Ma i otišao da popije čovjek. Pa da. Pa to kaže, pazi, u Rusiji je sve tajno. Pa to ljudi moraju da shvate. Kakav Prigožin, kakav Lukašenko, kakav Putin, kakvi to sve nema blage veze. U dubokoj tišini se sve dogovore i onda ide, da kažem,
krvava predstava ukoliko su glumci kreteni pa ozbiljno shvatili ulogu. Znaš, ti kažeš ti će sad da igraš Richarda III, a on pomisli pa ja sam pravi Richard III. Znači, ako Putin pomisli da je pravi predsednik, evo ti će mu glava onda, ali nije toliko lud. Imam dugo tu školu jednu, znaš, glumačku u KGB-u. Sve to, ma je, to je aktor studio, što kaže ovaj. Profesore, ajde još jedna vec. Još jedna vec je bila egzotična podmornica. Ma to sam on... Čekaj, od kad se eksplozija? Rode, od kad se eksplozija zove implozija? Od kad je taj naziv promenjen? Mislim, šta znači implozija, sonil normal? Nešto unutra. Ma mala, pa znaš šta, to je mala, pa čekaj, 2 milijardera, pa to je da sedneš, da ideš u 4000 metara pod vodu sa 2 milijardera, pa to je samoubistvo, to je namerno samoubistvo, čovječ, pa zna se. Kako vi učite to, da vi tvrdite da je to ubistvo, u stvari? To je ruska obaveštajna služba likvidirala ove pro-pakistanske engleske biznismene. Eto, jedan i drugi su u stvari engleski biznismeni. Šta je razlog za to? Pa razlog je što je, ko je predsednik, pa Škotska. Pa ko je predsednik škotske vlade? Hamza Jusuf, Pakistanac. A ko je poginuo dole? Pakistan. Pa povešte to. Pa ima veze, šta? Pa ne. Pakistanski milijarde nema nikakve veze sa predsednikom škotske vlade koji isto Pakistanac. Pa kako je to moguće? Milijardera ima 60, svi se znaju lično, čoveč, ukupno. I sa političarima. Tu je ceo što... A ovaj drugi Englez isto, on je ovako malo ekscentričan tip, ali verovatno čim su išli zajedno dole da su bili drugovi. Oni su se zajedno dogovorili. Jeste videli da su ga odgovarali da ne ide? Jer vam to ima paralele sa Titanikom? Pa znaš šta, dole Titanik privlači. Znaš šta, Titanik ono sam uvlači dole. Šta je princip o Titanik? Ajde, tu je Tesla isto. To je simbol katastrofe, simbol smrti. Pa ne, Titanik je potopljen zbog federalnih rezerva. To se takođe zna, pobogu. Jer 1912. oni su potopili Titanik sa ovim milijarderima koji su, osim J.P. Morgana koji je to organizovao, on je podelio besplatne karte prvog razreda ovome Astoru, pa onda vlasniku Waldorf Astorije, pa onda ovome Guggenheimu, ocu ove što je posle pravila muzej, Peggy Guggenheim, i bio još jedan medijski magnat. Oni su bili strašno protiv osnivanja federalnih rezervi, jer je time Amerika, a to se desilo 1913. iduće godine, pred Božić, na Badnje veče, a katoličko, a to je 24. veče, 24. decembra ujutru, Woodrow Wilson, predsednik Amerike, suspenduje ustav američki i unosi amandman o osnivanju privatne institucije federalnih rezerva i vraća rezervi i vraća ovaj ustav na snagu istoga dana. Eto, to je praktično puč izvršen, ali na dan Badnje večeri kad ljudi nisu baš, da kažem, poslovno sposobni. To ovi koji su potopljeni na Titaniku, oni su bili borci, teški borci protiv federalnih rezervi, a još jedan je bio senator koji nije nastradao na Titaniku, a to je otac Charlesa Lindberga, koji je bio onaj heroj kome su oteli dete i šta ja znam. Taj otac Charlesa Lindberga ima knjigu, je bio senator američki, ima knjigu protiv federalnih rezervi. Koja sada, ako hoćete primjerak te knjige, košta $500, nigde ne može da je nađe. Prodaju je vrlo skupo. A Lindbergu su posle oteli sina i šta znam, bila je velika afera. On je na kraju krajeva bio simpatizer Hitlera. Dakle, ovi sa Titanika, senator Lindberg, koji, eto, ne mogu svi ni da budu na Titaniku, ali ovi sa Titanika, oni su dobili besplatne karte direktno od J.P. Morgana, koji nije došao na brod.
A nije došao na brod, podelio im karte svima, imao je i on kartu, ali šta je on, to je u njegovom arhivu, šta je on napisao na svojoj karti? Da mu je Tesla rekao da ne ide ovim, da mu je preporučio, jer taj brod, a pazi, izašao časopis pre toga, Titanic slika, Titanic, i kaže nepotopivi, kao unsinkable, znaš, kao ne može mu niko ništa. Međutim, čim piše da je neko nepotopiv, ovo, ono, to ne, kao što je onaj stealth avion bio nevidljiv, pa ga ovi oborili ovde. Kaže, izvinite, nismo znali da je nevidljiv, da smo znali da je nevidljiv, mi bi poštovali. Tako i Titanic bio nepotopiv. I na kraju krajeva šta se desilo? Desilo se to da su se oni oslobodili u stvari tih glavnih protivnika, ove druge su uspeli da nadglasaju, da neutrališu, i to je. Mislim, Titanic je u stvari potonuo. Zašto? Zato da bi mogao da počne Prvi svetski rat. Jer da bi počeo Prvi svetski rat, neko treba da da pare. Ko je dao ratne kredite? Federalne rezerve su dale ratne kredite, ali ne Nemačkoj, koja je to tražila, i Austriji. Jer Nemačka i Austrija su konkurisale kod federalnih rezervi za ratni kredit, kao i Francuska i Engleska. Međutim, ovi daju, naravno, bliži su im Englezi, ali bivši ovaj šefovi SAD-a pre 1770. pre deklaracije o nezavisnosti, i pare su otišle ovim. Tog trenutka je Tesla napisao članak u decembru 14. godine sa jasnim potpuno predviđanjem koliko će rat da traje, 4 godine, ko će biti sile pobednice i kad će da počne sledeći rat. Odakle on to može da zna? A sledeći rat će početi za 20 godina. Tako je bilo. To je bilo, znači, 1838. To sve pričam zato što se jako mnogo planiraju te ekonomsko-političke situacije, ali koristeći ezoterijske ideje. Znate, ne rade to ekonomisti. Ekonomija je suviše nisko i politika isto tako. Pa čak i službe, pa i čak i religijske organizacije. Onaj ko može da da ideju o istorijskom razvoju čovečanstva, to je planer van sistema, to je čovek koji kanališe i downloaduje i preslikava kosmološke zakone univerzuma, jer ne vladaju svetom ljudi, nego zakoni. Zakoni fizike, zakoni kosmosa, oni vladaju u stvari i čovečanstvom, i planetom, i sunčevim sistemom, i galaksijama, i celokupnim univerzumom. Ljudi stalno misle da je zavera, to vi i ja se dogovorimo, i to će tako biti. Pa neće, ako je to protiv prirodnih zakona. Mi možemo sad da se dogovorimo da ukidamo važenje zakona poluga. Evo, čvrst dogovor, napravimo i ugovor, sve potpišemo, overimo u sudu. Hoće li to ukinuti zakon poluge? Neće. E, tako da ni zavera ne može prosto da se uradi ljudskom voljom, nego mora da je u skladu sa kosmološkim zakonima. Tu je ceo vic. To je sada uslov da bi zavera uspela. Tako da zaveru ne mogu da prave budale. Ne, ova prave zaveru, inteligentni ljudi. U sledećem emisiji o zaveri. Hvala vam, profesore. Na kraju kažite mi za Putina još jednom, jel ste sigurni da odlazi? Pa ide u manastir, čovjek, on je vernik KGB-a. Bajde, ništa. Ko vodi? Pa dobro, Biden može i kod kuće. Može i kod kuće. Nek se leči od senilnosti kod kuće. Pa šta će? Mislim, nije to. On će i na kućno lečenje. Ali ovaj, vidi šta je tu štos. KGB, znači starijeci u isposnicima, oni su šefovi KGB-a. A KGB je u stvari šef crkve ruske. Razumete? To je, zašto? Zato što su starijeci iz isposnica najviši crkveni monasi i oni daju te smernice nacionalizma. To je ovaj Kiril, recimo, ko je patrijar Kiril, on je u stvari službeni KGB-a na mestu ruskog patrijarha. Ko je Putin? Putin je službeni KGB-a na mestu predsednika Ruske federacije. To tako treba posmatrati. A ne, oni odlučuju, oni hoće ovo, oni hoće ono. Znači, KGB je iznad vlasti te. Boga, iznad Boga. KGB što kaže. KGB i zakon poluge, to je na istom nivou.
To je priča Matija Bećković, je otac bio, kao što znate, vojvoda četnički, šta ja znam, i sad stalno su njegovu majku maltretirali, UDBA, mislim, ova služba bezbednosti Titova posle rata, nešto ispitivao. I sad priča Matija njenu priču o UDBI. Kaže, sine, UDBA ti je ka Bog. Sve što su rekli, sve tačno, kaže. Sve što su me pitali, sve su znali, kaže. Ne znam otkuda to. Dobar što. A mislim, nije netačno.